Koja je to čokoladica? Čokolada bananica. Sve nešto slatko, ne mogu da razlikovati. Mislim, ima oče slatko, malo prvo. Što mi je na deset to? Dala mu je. Dala mu je bananica. Ovo je neka bananica čokolada. Bravo, dečko, dobar si ti. Aha. Dala mu je krom bananica. Ovo je gleda pere vuru. Znam je to, brate. Ili se malo ti ostave na ustama, pa ti možda vratiš u ovaj omotu ko hoćeš. On ne može da ostaje ovo. To ne veliki žvak, ja? Ne, nego kiki, ja. Bombone, ja? Genije. Ne, nego kiki. Kiki bombone. Mislim da je kiki, ne? Ne znam da? A on je kao to fita i to nešto tako. A jes, sad vidim. Kod pizjelica sve pogađa, šta ste očekivali, taj sve stavlja u usta. Čekaj, hoćeš da osjetiš, druže, ovako su mene odvikli od nečega. Od čega? Pa mi se